dečije pisme i pisce, mnogo su dobre za život, nek dobro su i za dečije emisije. Sveći se brata knjiga, nije došao do strane. Dakle, nije baš isti. Prašnjavalo jedno i drugo, preko rok festivala. Drago i nekako ponekad komunikacije sa ljudima i u mediju poziv i više se sudaraju te unutrašnje snage u ljudima. Gospodine Lakušiću, kao potvrda vašeg višedecenijskog rada, ovog dana je došlo jedno priznanje i mnogi se slažu zasluženo. Vi ste dobili nagradu i to ne bilo kakvu, već Oskar Svetske folklorne organizacije. Kakav je osjećaj dobiti ovako visoko priznanje u oblasti u kojoj se bavite? Pa, da kažem, zaista godi ovako priznanje. To je priznanje koje, što se tiče ove naše delatnosti kojom se bavimo, da kažem, najveće svetsko priznanje koje može čovjek da doživi. Zaista srećan sam i zadovoljan, ali pre svega kako je došlo do jednog ovakvog priznanja, ja skrenem pažnju Svetskoj asocijaciji na ono što ja radim. Naravno da to nisam mogao sam da to radim, sa ansamblom, sa Kudom Kopaonik. Ja već od 2001. godine, bukvalno od 2000. godine, učestvujemo na svetskim festivalima i evropskim festivalima. I naravno, sve te vrednosti koje su došle na scenu širom sveta, neko je pratio i onda taj neko je pre svega ponudio domaćinstvo Kopaoniku za svetski festival i naravno ja nisam ni slutio da se iza toga krije jedna veliko jedno priznanje koje je namenjeno meni. Naravno da mi godi, ali je i to priznanje jedan podstrek i za mene lično, a i za čitav ansambl. Za početak koja priča, da se vratimo i na početak vaše priče. Odakle ta ljubav, tolika ljubav prema folkloru, prema muzici, prema igri? To je lepo pitanje, stvarno. Otkud? Otkud već davne, 74. godine, ja sam prosto došao u Branko Medenicu Kosovo Polje. Kosovo Polje sam prve korake naučio. Sabit je bio koreograf, krueziju. Bilo je to lepo društvo, bilo je to lepo druženje. Bilo je to prilika da prvi put upoznam tasku, scenu, pozornicu. I naravno da sam, kako koji nastup išao, sve sam više i više volao da izađem na javni nastup. Naravno, pripremiti se za javni nastup iziskuje vreme, iziskuje dobar rad, iziskuje još nešto što čovjek u sebi prirodno ima, a što mu se pruža prilika da to kroz programsku temu da i doda i začini i skrene pažnju na svoje te umetničke vrednosti i vrline koji svi mi pojedinačno imamo kao scenski izvođači. Zaista sam zavoleo folklor. Folklor je meni u duši. Narodna igra mi je u duši. I nisam od tih ljudi koji se zadovoljava sa nečim i kaže to je završena priča. Kultura je veoma širi spektar življenja. Kultura je jedan način života i razmišljanja čoveka, odnosno u celini gledano jednog naroda. I kao tako kultura ne trpi stereotipe. Kultura
te vuče da kroz svu tu lepezu i tradicionalnosti i lepezu nekog porodičnog ambijenta i lepezu neku koja dolazi i pobuđujete. Ponekad zastanem i pitam se odakle meni ovo, ja sam okolno rođen Naslov. Odrastao sam u Prištini, dobrim delom života, drugi deo života u Kosovu Polju, rođen u Podujevu. I bukvalno, što se tiče seoskog načina i tradicije na selu, ja nisam stvarno to doživeo, ali sam to zavolao. Zavolao sam jer sam često odlazio u svoju Ujčevinu i to sam sve tamo video. I sve mi se to svidelo i prosto čovjek kad osjeti svoje korene i kad osjeti da je na svom terenu, u svojoj priči, onda se rađaju razne ideje i kreativnosti. I onda iz tih ideja i kreativnosti i sagledavanja sa terena onda dođe i napravim lepu koreografiju, napravim lepu priču. Priča koja ima osnovni cilj. A taj osnovni cilj da se bukvalno ta naša tradicionalnost kosovska ne ugasi. Ona je zaista prelepa. Svaki kutak, svaki lokalitet, svaki deo ima svoju priču, ima svoj kostim, ima svoje... Dugo sam se ja mučio u Medenici i razmišljao o tome, pored toga što sam učio i radio i studirao. I kad god odem na probu i onda kažem, pa ne valjda da su samo naši igrali ove 2-3 igre srpske. A onda po nekom šablonu i politike visoke je bilo da smo mi morali da izvodimo programe drugih naroda, drugih nacija. Nije to nama smetalo, ali nije smetalo što nismo zaista naše prikazivali. Opet smo mi, što se tiče tog srpskog dela programa, radili nekakvu Šumadiju, opet što nije naše izvorno, a generalno jeste to igra srpskog naroda i centralnog dela Srbije. I sve to vreme me je kopkalo dok sam igrao u Medenicu. I nisam ni slutio da će životni put da me navede da jednog dana ja budem taj koji će da sve one svoje potajne želje i sva ona unutrašnja pitanja stavim na papir i ona budu javna. I onda smo krenuli da radimo na tome. Kosovo Polje i Kulturno-umetničko društvo Branko Medenica ostavili su ozbiljan, veliki trag kada je u pitanju očuvanje i običaja, i kulture, i tradicije. Je li to možda zapravo i zbog toga što je veliki broj ljudi u Kosovo Polje došao i zbog posla, zbog železnice, i tim ljudima zapravo u Kulturno-umetničkom društvu Branko Medenica bilo lakše da leče nostalgiju i tugu za domom? Ima toga. Naravno, Kosovo Polje je, kada pričamo o istorijatu, znači od jednog malog, da kažem, zaseoka, počelo da bude veoma industrijski, odnosno privredno gledano, železnički čvor. I onda je Kosovo Polje 65. pa dalje počelo da zaista da se masovno doseljava. Ljudi su počeli da dobijali su radna mesta na železnici, uglavnom na železnici. Elektroprivreda nije bila daleko, elektroprivreda je pružala dobre uslove i pružala je i zapošljavala je jedan veći broj ljudi. Tako da je bukvalno već 70. godina Kosovo Polje postala jedna vrlo urbana celina sa svim atributima jednog građanskog ambijenta. I naravno da kao takva sredina i ti ljudi koji su se zapošljavali, koji su dolazili s porodicama, koji su bili obični ljudi, su bili
dobrim delom intelektualci i naravno da je sam njihov način razmišljanja i bitisanja i kreiranja života da kažem, u novom naselju vukli sa tim da se paralelno razvija i sport i kultura. I to je Dom kulture Braće Krajinović Kosovo Polje, čuveni Dom kulture u kome je čitavo okruženje dolazilo subotom na igranke gde su ljudi imali prilike da igraju sve igre koje su želeli da igraju u životu. Bilo da je to narodna igra, tradicionalna, bilo da je to valcer, bilo da je to tango, barok, plesne igre, latinoameričke. Sve je toga bilo u toj jednoj, da kažem, maloj sredini kako je bio Kosovo Polje. I čitava Priština je dolazila subotom u Kosovo Polje. Lipljan, Prilužje, sva okolna sela i naravno mi smo išli kao mladinci, išli smo uzvratno nedeljom ili za Lipljan, ili za Prilužje, ili za Maguru, kako kad, naravno i za Prištinu. Tako da Branko Medenica je zaista, ako pomenem ljude koji su prvi ljudi koji su bukvalno stvarali jedno kulturničko društvo, to su sve eminentni ljudi koji su posle toga bili na veoma visokim mestima i u Narodnoj biblioteci Jugoslavije, kinematografiji Jugoslavije i da ne pričam dalje. Generacija moja, kada sam ja igrao u Medenicu, to je bila generacija u kojoj je bilo, da kažem, 95% intelektualaca. I svi smo mi jedne godine postali visoki akademski građani, da smo, kad smo se pogledali međusobno, svi smo bili na nekim pozicijama, a niko nije odlazio iz Medenice. Ja prekidam sednicu upravnog odbora ili poslovnog odbora, žurim i imam probu. Oni me svi gledaju, čude se, Bože, kakva je to proba, kad on mora da ide. A to je bila proba folklora. To je ta zaista ljubav i nešto lepo kod čoveka ko ima nešto što se ne može rečima opisati. Šta je vam zapravo asocijacija na Kosovo Polje? Da li su to te igranke ili kulturno-umetničko društvo Branko Medenica? Ima svega, ali kad me pitate tako direktno, to je kulturničko društvo Branko Medenica. Pored Branke Medenice bila su i sportska društva, fudbalski klub, najpre PIK i Lokomotiva, pa bila Fuzija, pa onda je fudbalski klub Kosovo Polje, pa onda je posle toga dobar bio košarkaški klub, atletski klub koji je imao ovo sad što Kopaonik u Leposavić ima, to ima atletski klub Kosovo Polje. Svetske rezultate. Atletičari koji su zaista dali visoke rezultate. I kao temelj jednog takvog dobrog rada, sad govorimo o atletici, otišao sam malo iz kulture, je bukvalno sad se odražava na rezultate atletskih klubova Novi Pazar, jer je tamo Kadar iz Kosova Polja otišao, pa Crvena zvezda, pa Partizan i tako dalje. Hoću da kažem da je zaista Kosovo Polje bio jedan veoma veliki rasadnik ljudi iz te intelektualne sfere. I kad je u pitanju nauka, i kad je u pitanju sport, i kad je u pitanju kultura. Za politiku ne znam koliko smo bili sposobni i spremni, ali o tome nek odlučuju drugi. Ja govorim iz ovoga što ja znam. Dobro, o tome će i sud dati, istorija svakako. Ta 99. nije bila laka za vas i vašu porodicu, iako ste vi u Leposavić došli sredinom 80-ih godina. Pa nije, naravno, najteža godina je godina kada se prosto ljudi napuštaju kuće, okreću se, gledaju zapaljene kuće, to sam doživao. To je teška godina, najteža godina koja je urušila
temelje jednom narodu koji je vekovno živeo na tom prostoru. Godina koja nije, siguran sam, u glavama onih koji su to činili, neće im biti kako da je i oni sami zaborave. Mi smo poneli veliko breme nesreće. Ja hoću da kažem, ničim zasluženo. Znači, zaista ničim zasluženo. Ali, šta da se radi? Najvažnije je iz čitave te situacije da se moja porodica i što žele, naravno, moja je želja bila uvek sve porodice da dožive lepo nešto u životu. Da što manje imaju tih nesrećnih stvari koje... Moja porodica, osim materijalne štete, nije imala nikakvu drugu štetu, a materijalna šteta je bila veoma velika, ogromna. A druga šteta koja je više i od materijalne je šteta to što smo primorani da bukvalno od Crne Gore do centralne Srbije, do Vojvodine, svuda smo se bukvalno rastikali kako je ko mogao da se snalazi u životu i to je jedna tragedija, to je velika tragedija, ne samo za moju porodicu, za sve nas. No, ja mislim da su to sve neka prolazna vremena i ovo je prolazno vreme i lično mislim da i ovo neće dugo trajati jer je neprirodno da preuzmeš i osvojiš tuđe i da pričaš da je tvoje. To je generalno, to u svetu nema takvih slučajeva i nadam se lepšim i boljim vremenima i da će sve te usijane glave koje još imaju te ratno-huškačke stvari i elemente u glavama da shvate da je to vreme davno prošlo. Kada biste zavičaj opisali i morali da bojite bojama i zvukom, kako bi to izgledalo? Ja ga opisujem kroz koreografiju. Kroz koju najradije? Pa skoro sam radio Kosovo polje. I to mi je draga koreografija. Znači, koreografija koju sam radio mi dobrih 3 godina. Koreografija koja je, znate, nije lako obrađivati lokalitet, a kad generalno uđeš u lokalitet, onda želiš da nikoga, nastojim da nikoga što se tiče nacionalnog osobenog ne povredim. Znači, znamo da je u Kosovu polju bilo doseljenika iz Hercegovine, doseljenika iz Crne Gore, doseljenika iz naših tih lokalnih prebacivanja ili Podujevo, ili Livađe, ili Skolanovo, ili Radovo, Batuse i tako dalje, i tako dalje. I kad obrađujem lokalitet, ja se trudim da svi mogući tim elementima koje stavljamo u koreografiju i odabirima koje radimo u koreografiju, da budu zastupljeni ravnomerno svi. I ja zaista moje mesto bojim koreografiju. Povratak ishodištu, mnogi se slažu da je vrlo značajan naučno-istraživački rad. Ja ću počitati tačno šta kažu poznavaoci ovog vida kulture i umetnosti, pa kažu ovo je sintetička monografija koja objedinjuje istorijske, kulturne, etnografske i druge prikaze i sadrži podatke o pevanju, sviranju i igranju. Šta je zapravo značio vama ovaj projekat? Vi ste objedinili 11 lokacija ovim istraživanjem. Koliko je trajao rad na ovom istraživanju? Ovo je, mogu komotno da kažem, životno delo. Moram da krenem iz početka. 1998. godine, kada su me neki ljudi ovde ubedili da treba da napravimo kulturničko društvo, to ubeđivanje je trajalo dugo. 1998. godine sam prihvatio.
ubeđivanje je trajalo sigurno 4-5 godina. Ja nisam mogao da shvatim da ću da pored Medenice radim, da pravim neko drugo društvo. Ali, naravno, životni putevi su takvi da i vidio sam potrebu ovog mesta ovde i da nešto dam za mesto u kojem sam počeo da živim. I deca su mi tu se odgajala. I naravno da sam prihvatio i stavio sam u startu odmah uslov kako bi to trebalo da izgleda. I kad sam ja prezentovao viziju rada društva, onda su lokalni ljudi ovde počeli da... Lokalni ljudi su malo to drugačije gledali, jer ja sam rekao da kopaonik, novi kopaonik, bi trebao da radi program Srba sa čitavog Kosova i Metohije. Naravno da je to njima bila, ajde da kažem, široka tema, ali su se složili. I da kažem isto, to da su stvarno lokalna samouprava Leposavić je od osnivanja do današnjih dana svu podršku je pružala i meni i Kopaoniku za ono što smo htjeli da osmislimo kroz program. I ja sam vidio tu šansu za ona moja razmišljenja zašto nema ovog, zašto nema onog. I tu sam osmislio sam kako to treba dalje da se radi. Napravili smo mi Kopaonik koji je bio od 1998. do 2000. godine sa igrama iz šopskim igrama, vlaškim igrama, igre iz centralne Srbije. Ajde ne nabrajam sad puno tih koreografija. A onda sam krenuo da radim ono što sam stvarno želeo i ono što mi je u srcu i što mi je u duši, a onda je rad na terenu. Teška su vremena bila 2000. godine, a mi smo zalazili u Sredačku župu jer sam znao da župa odlazi, znao sam da ako svi odu da mi nemamo šta da zapišemo. Odlazio sam u Orahovac, Hoču, jer znam kakva je nesreća bila naših Srba. I u to vreme dok se ljudi pakuju, ja ih pitam šta ste igrali i pevali, a oni se krste i Bože, da li sam normalan da sad u to vreme ja njih pitam. Pa onda je bilo trenutaka kad smo se zajedno smejali i pevali, a i zajedno i plakali. I sve su to neke stvari koje sam ja stavio u ovoj knjizi. Sve su to neke stvari koje je stvarno živa istorija, žive činjenice. A onda, naravno, najdragocenije stvari sam sačuvao zajedno uz pomoć ljudi koje sam pomenuo u knjizi. Jednako dobro u Sredačku župu, u Siriničkoj župi, u Đakovici, Orahovcu, Velikoj Hoči. Pa onda redom u Metohiju, kad smo ušli ovaj drugi deo Metohije, to je zaista priča za sebe. Urbani deo Peći, pa Osojana, pa onda gradske igre iz Prištine, koje su davno bile zaboravljene. Igre zbog kojih su nošnja, zbog kojih su pojedine naše porodice u doba Turaka bili kažnjavane i raseljavane zbog toga što su nosili tu svoju tradicionalnu nošnju. I sve sam ja to pomenuo i sve sam uspeo da sa svojim stručnim timom iz Kuda Kopaonik imam zaista jaku infrastrukturu iz oblasti muzike, iz oblasti etnologije, što se tiče horologije i same etnomuzikologije. Kad mi treba pomoć, ja prizovem pomoć. Tu su bili muzeji, Prištinski muzej i etnografski muzej beogradski. I ja uspeo sam da sa Kopaonikom vratim deo po deo i sada mi imamo jednu lepu priču. Skočili smo od objavljivanja knjige do danas, imamo još 3 nova lokaliteta.
Znači imamo 14 potpuno dobro, kvalitetno obrađene lokaliteta i paralelno sa tim. Znači, mi smo sve ono što smo donali na sceni i ono što smo uradili, odemo na međunarodni festival i mi to pokažemo. I to je tako išlo od 2000. godine do današnjeg dana i zaista je to ima ko da vidi, ne samo na međunarodnoj sceni. Ja sam nastavio s Kopaonikom tamo gde sam stao sa Medenicom. U ono vreme dok sam igrao u Medenici, Medenica je bio među 5 najboljim ansamblima Jugoslavije. A Kopaonik je sada od 2004. godine u grupi 5 najboljih ansambala Srbije. Znači, to je jedan kontinuitet, to nije gore-dole padanje i toga, to je zaista kontinuitet koji traje i jedna upornost i istrajnost da se sačuva čitava ta infrastruktura, da se održi nivo. Taj nivo, pre svega, kulturni bio svih lokaliteta na Kosovu i Metohiji. Mi znamo koliko sad ljudi gde živi, ali znamo koliko je živelo i znamo šta je bilo ranije. I kroz koreografije moj je zadatak bio da zadržimo taj nivo, jer smo to mi. To što su nas pritisli, porobili, pa nas osiromašili, pa smo sad došli u nekoj drugoj poziciji. Smatram da je to prolazno vreme, ali to smo mi. Ta srednjovekovna Srbija koja je bila uzor čitavom svetu, čitavoj Evropi. Ta srednjovekovna Srbija bez čije sugestije i odluke nisu smele da se donose krupnije odluke po svetu. Znači, zaista smo to mi. I to je taj srpski narod na Kosovu i Metohiji koji ima dušu, koji u svakom trenutku je znao da bude veliki i kad ima i kad nema, i kad je na poziciji i kad nije na poziciji. I ono što je najvažnije je to da moja knjiga probuđuje i upućuje da mi moramo da se vratimo ishodištu svom. Ne da padamo, nego da jednostavno da zadržimo taj duh, naš prirodni duh koji smo uvek imali. A on je taj da pružimo otpor svemu onome što nije realno. Ne mislim, ako kažem otpor, da treba da se bijemo sa nekim. Ne, da pružimo otpor sa svog nivoa, svoje pozicije, da kažemo svoje mišljenje, da ga kažemo dostojanstveno. Ne treba da se ginjemo glavu. Nismo, zaista nemamo mi razloga da se ginjemo glavu. To ako je neko pravio nekakve probleme i nekakve nesreće nekome, neka taj bude izolovan od nas. Mi nemamo sa tim zaista pojedincima ništa, ali generalno mi smo, prostor Kosova i Metohije je prostor stare Srbije, prostor koji je duhovno jak, prostor koji iz svakog onog temelja srušene crkve ili manastira ili obnovljene crkve zaista lebdi i zrači i toplina i nežnost i ljubav koju nosi narod kao narod i narod ima i ljubavi i za druge ljude, komšije oko nas. Pa ipak čini se da zbog trke sa modernim tokovima života da se vrlo lako uklapamo i stapamo sa masom. Pa tako pojedini običaji, pesme, delovi naše tradicije sačuvani su samo u scenskim prikazima kulturno-umetničkih društava. Da li zapravo ta trka može da nam bude opravdanje što zaboravljamo vrlo često svakodnevno? Pa da vam kažem, ima malo pomodarstva gde prosto manje je toga kod nas, ali više je toga izraženo u jačim centrima, jačim gradovima, gde bukvalno kad kažeš nekome da treba da obuče narodnu nošu, to mu dođe ispod čina. Naravno, u budućnost se ide sa tokom vremena. Ali uopšte razmišljanje o budućnosti ne možemo bez onoga što smo mi.
to je naša tradicionalnost, to smo mi. Naravno, to što čuvamo od zaborava i to što radimo i donosimo u koreografijama, nije to skroz izvorno i tradicionalno. Ima tu tog stilizovanja koji nam nameće trenutak, vreme. I mi kroz tu stilizaciju donosimo to buduće vreme i koje dolazi i koje osjećamo. Ali kostim je taj s kojim smo došli. Tako da nije sramota i barem tako vas pitam omladinu, a ni ih malo. Ali čini se da u Kosovskom Pomoravlju to nije slučaj. Tu se zapravo dete od samog rođenja ima svoju nošnju, pa onda to devojke imaju svoju nošnju i ne može da se uda devojka ako nema svoju nošnju. Tako je. To je lep primjer. Dali ste odličan primjer. Moravci su generalno kad pričamo o našem Kosovu i Metohiji, Moravci su zasebna priča bili i dan danas su takvi. Dok centralno Kosovo, kad smo radili rekonstrukciju nošnji, vrlo brzo modernizacijom, dolaskom nove tehnologije, nove prirode, vrlo brzo su se odricali starih haljitaka, nošnji i to je nestajalo. Ali sad, u ovo vreme, zadnjih, ajde kažem, 15 godina, su se svi prisjetili. Prisjetili su se i naši Kosovci u centralnom Kosovu, prisjetili se i Metohijci, Perodimci. Skoro sam imao poziv naše braće koje se iselile iz Zarodimlja, ali sad oni žele da vrate svoj grad kroz jednu koreografiju. To smo obećali, to ćemo da uradimo. Ako se zna da je Nerodimlje mjesto gdje se upokojio srpski kralj Milutin, uradit ćemo i obradit ćemo taj deo. Ništa nije sramota. Novo vreme dolazi. Naravno da svi želimo da, ajde, u tom nekom novom novim vremenima koji pristižu, da ne zaostajemo za drugim delovima civilizacije. Ali kada izađemo, i na lokalnom nivou mi tako razmišljamo, međutim, mi kad izađemo, na primjer, odemo na festival u Las Palmas ili odemo na festival u Barcelonu ili odemo na festival u Pariz ili sada da nabrajam od Sidneja do Amana i tako dalje. To su izuzetne vrednosti koje dođu na scenu. I kad one vide to, kad vide kostim, i ja to namjerno kažem odakle. Namjerno da se zna odakle. Ako je to kostim iz Binjačke Morave, onda je moravski kod Srbi sa prostora Gnjilanskog prostora. Ili Srbi iz Siriničke župe. Župljani su jedni, ja sam mislio da su samo naši Kosovci brzo zaboravili nošnju. Međutim, župljani su je mnogo brže od naših Kosovaca zaboravljali. Pa sam čak više saznao o župi i o pesmi igri Siriničke župe. Više sam saznao u Sidneji kad sam otišao u Australiju, nego što sam saznao u ovim selima po Siriničkoj župi. Zašto je tako slučaj da kada odu sa ovih prostora, čini se ljudi, Srbi sa ovih prostora, nekako su više vezani za ovaj kraj i to im je ta nošnja, možda i pesma spona sa... Da, nostalgija ta. I oni se čuvali kostime i onda, baš kad je bilo reći o tome šta su oni igrali. Igrali smo tango i ovako, pa dobro, igrali smo i mi, ali šta ste tradicionalni igrali. I onda, ajde, igrali su Elenu. Otkud sad Elena tu? Ja polako, ajde, ih ne povređujem. Odemo u Australiju i tamo Župljana, čitavo jedno naselje, sigurno 2-3 hiljade koji žive i rade tamo. I onda su oni mene rekli da se igralo i sirijsko okretno i da se igrala cigančica. A tu Elenu, onda mi je lepo čovjek ispričao da je jedan naš Župljanin otišao i bio moler po Bugarskoj, po Sofiji i tamo je čuo Elenu i naučio i onda je preneo. I kad je kući došao, pokazao je, ona je atraktivna, lepa i onda
nije to igra koju su oni igrali i kaže to je naša igra. Ne, to je igra koja je došla. Sad kad pričamo, zaista treba vreme da se čovjek usmeri na povratak. Ali čini se da nije samo to posao, kažem posao po znacima navoda pojedinca, već i medija, ali i institucija koja se bavi kulturom. Jeste. Ova naša branša koju mi radimo, ona je jedna živa tehnologija. To nije samo jedna delatnost, to nije samo jedna priča horologa. To je priča etnologije, kompletne etnologije. Šta se oblačilo? Posuđe, okruženje, infrastruktura. Sve je to nešto što je sastavni deo toga. Isto kad je u pitanju etnomuzikologija. Pesme, tradicionalne pesme koje su još uvek u narodu. Sve to treba, zaista svi koji se bave naukom, oni treba to da rade. Da rade ljudi koji se bave književnošću, da zapisuju to. Oni koji se bave muzikom, da to notno zapisuju. Jer vremena ide zaista, vreme brzo teče. I jednog dana, ako to ne uradimo, mi da nismo napravili povratak istorišta, siguran sam da bi se sve to zaboravilo. Jednostavno to bi nestalo. A onda čovjek treba da, svi oni koji se bave naukom, koji se bave određenim nekim društvenim poslom, koji imaju i mora da shvate da imaju dodatnu obavezu i odgovornost, pored one obaveze za koju prime platu. I dodatnu obavezu i odgovornost da i to njihovo poštovanje u narodu, kao dobar dan profesore i tako dalje, mora iz toga da izađe još nešto, da on to piše, koji je taj narod koji mu govori dobar dan, šta taj narod radi, kako se taj narod muči, koje su karakteristike, koje su osobenosti. To je ono što je zadatak svih nas. Ja ne znam kako bi se osjećao da nisam radio ovo. Mene sav ovaj rad, istraživački rad na terenu, vratio me u život. Ja ne znam, zaista ne bi mogao da osmislim moj život na neki drugi način. Prosto bi bio otišten jer nisam, nešto je trebalo da uradim, a nisam uradio. I ja bi se nakon svojoj posvesti stideo toga što nisam uradio. Treba svi mi koji se bavimo nekim javnim poslom, mora da ostavimo nešto iza sebe. A to nešto iza sebe nije dovoljno samo što će ostati u kameri ili ostati zapisano. To mora da ostane u knjizi, da jeste novo vreme, elektronika, kad se manje čita, ali ipak neko ostane u knjizi, pročitat će neko, vidjet će neko. I ako je ostalo u knjizi, onda smo bili, onda smo tu, bit ćemo i sutra tu. A ako nas nema, onda nas nema. Znači, nestali smo. Društvo Kopaonik odavno iskoračilo iz onih okvira koje podrazumeva postojanje tih kulturno-umetničkih društava. I tokom ovog razgovora vi ste napomenuli neke od svojih nastupa, znači nastupali ste širom sveta. Zaista je ova misija koju imate, ja mislim da jeste, očuvanje kulture i tradicije Srba sa Kosova vrlo važna. Međutim, i odgovorno je pokazivati širom sveta ono što Srbi jesu. Vrlo ste to dobro rekli. Naravno da je odgovorno i sve se stavlja pod lupu. I ako išta cenim Zapad, onda cenim toga što mi se najviše svidelo to da oni cene vrednosti. Sistem, društvo gde se cene vrednosti, on ide napred. I mi kao Kopaonik
kad smo kretali i da kažem, te standarde koje sam ja odmah u startu digao na visokom nivou. Znači, 1998. društvo je osnovano, 2000. mi smo uzeli zlatnu plaketu na republičkoj smotri kulturničkih društava Srbije. Znači, pisale su i novine, otkud za 2 godine neko društvo iz nekog provincijskog dela Srbije pa došlo i uzelo zlatnu plaketu. Nismo mi uzeli, nego smo je zaslužili. Znači, to su ti standardi koji važe u svetu. I ja sam bio siguran u ono što radim. I to je se odmah prepoznalo. Čuveni koreograf i veoma veliki stručnjak, naš prizenac Bata Grbić, koji je bio solista u Kolu i tako dalje, i tako dalje. Kad je gledao koreografiju koju sam ja postavio, pesme igre Podrima, našeg Podrima, onda je on nije čekao da se završi program, on je bio u žiriju, on je prešao preko cele scene da me nađe, da me izljubi, koji sam ja način to donao na scenu. Ne ja, igrači, kud, ali ja sam to smislio, ali što kaže, ja ne želim ništa da pripisujem samo za sebe. Ovaj posao koji mi radimo ne može bez tima ljudi. To je znači kolektivan rad, kolektivni duh. I sve to, znači, kad se donese na scenu, na svetsku scenu. I onda došlo neko društvo, malo ovo, onda svi kad dođeš u jedan Brisel, pa te ovako gledaju. Pa dođeš, ajde ne nabrajamo ta lokalitete, gde god odemo, oni te ovako gledaju. Ali posle prvog javnog nastupa, mi više nemamo te poglede, znači, onda smo ravnopravni. I onda počinjemo ravnopravno da pričamo. I nagrada je došla upravo zbog toga što je sve vreme neko gledao šta mi to radimo. A ja nisam želao, jer nisam želao da svetu ne prikažemo sve lokalitete. Ne samo naše gradske Prištine. Što me posebno, pored Kosova polja, gradska Priština me inspirisala za sva vremena. I to je nešto što me bolelo. Nikada kao igrač gradska Priština to nije ni postojalo kao nešto, ne znam šta je bilo. Mislim, ko da nismo živjeli u gradu, ko da nismo živjeli tu da smo živjela, znamo koji je to nivo i života i svega. I onda sam, kad sam sve to uradio, kad sam uradio kostim, oni su zanemali. Bože, šta je ovo? Da, izvute, ovih knjiga, podaci, sve. I to je, mi smo uradili sve ovo sa činjenicama koje su došle na svetskoj i evropskoj i domaćoj sceni i prosto nemam namere da se mi palimo sa tim. Ali dela govore. Ali mi je srce mi je na mestu. Ispunjen sam jer sam svu nepravdu koja je nama stavljana na vrat i svu nepravdu u ono doba dok sam ja odrastao i sam probao da kažem da ispravim i da sad svi mi s ponosom, sva naša društva širom Kosova i Metohije sad imaju priliku da igraju svoje igre, imaju svoje nošnje, svoje kostime. I kad sam malo pre pričao da je ovo jedna mala živa tehnologija, lepo je vidjeti na slici kostim kako izgleda, ali treba ga uraditi. I ja kad sam vidio da će to biti nama najveći problem, da sve to i na teren se nađe haljitak, i u muzeju, jednom ili drugom, sve jedno, ali treba uraditi haljitak. I kad sam vidio da te rekonstrukcije koje rade drugi, to nisu prave rekonstrukcije. I onda sam morao sam da napravimo našu radionicu. I kad smo napravili našu radionicu, onda sam tek video da tu genetiku našeg naroda, da ta finoća, ta estetika, ta toplina, sve to bude nečije ruku delo. Tako da smo
sve kroz radionicu vraćamo. Znači, i posebno sam srećan i zadovoljan što jer drugačije se ne može. U ovoj našoj priči, ako hoćemo nivo, ako hoćemo, da kažem, da to što jesmo, da smo. Ne, kukamo, nema, najveća, uvek sam, i kad nisam imao, ja nisam govorio da nisam imao. A više puta se dešavalo da nismo imali. Ali imam. Pre svega imam volju, imam želju, imam. To je to što nas Kosovce drži, to je to što nas čuva, to je to što nas i daje nadu da, i u to sam 100% ubeđen, uopšte ne razmišljam drugačije, da ćemo opstati i da ćemo iz godine u godinu sve biti jači i jači. Jer računam ova vremena, to su prošla vremena, ljudi bahati će otići svojim putem, normalni ljudi treba da žive, da razmišljaju, da razmišljaju o lepom životu, da razmišljaju o ekonomiji, da razmišljaju o onome što sav civilizovani narod razmišlja. Koliko ste ponosni na činjenicu da je Kud Kopaonik umeđu vremenu postao pravi rasadnik talenata, nebrojeno dece, mladih, odavde krenulo u svet, put muzike, upravo odavde, iz Kuda Kopaonik? Tačno, 85. godine, 6. godine kad sam došao u Leposavić, ja prosto nisam i došao iz Prištine ovde u jedno malo da kažem, jedno veliko selo. Mnoge stvari su mi bile začuđenje. Ljudi, prosto nisam mogao da verujem, odem na veselje, ljudi ne znaju da igraju, ne znaju da plešu, ne znaju. Veoma mali broj ljudi to radi. I onda, osnivanjem Kuda 1998. godine, Leposavić je mnogo dobio. Leposavić je najviše dobio. Ali to kažem isto, zato što, s ponosom, zato što je, naravno, rezultat moje upornosti i mog rada sa ovom omladinom i sa ljudima koji su u početku je bilo 10 ljudi sa mnom koji su kao pomagali, a to sam im rekao i na početku. Pazite, ošte su krivine, možda neko ispadne, ali ako ispadne neko, nema mu vraćanja. Tako da do kraja je ostalo još samo 2 uz mene. Ne mislim na podršku lokalne samouprave, to je druga priča koja je konstantna bila i one su uvek podržavali Kopaonik, ali saradnika tih. Tako da od 1998. godine do danas kroz Kopaonik je prošlo blizu 2000 dece. Sad možete napraviti paralelu, ako je ovde blizu 20.000 stanovnika, koji je to procenat ljudi, to su sad već ljudi, to su sad akademski građani, to su sad odgovorni lekari, profesori, da ne nabrajam, inženjeri na nekim odgovornim mestima. To su ljudi koji se uvek vraćaju u Kopaonik i to je jedna priča koja je stvorila potpuno jedan kulturni imidž, promenila kulturni imidž ovog kraja. I sada kada dođete na veselja u Leposavić, vi ćete tačno vidjeti grupaciju koja je prošla kroz kulturno-umetničko društvo i ne samo što su oni šli, nego su i druge svoje drugare naterali u kolo i tako da su nešto od njih naučili. Ja sam zadovoljan i srećan, zaista je promenjena kako da kažem, obogaćena je kultura. Kopaonik je institucija kulturna od posebnog značaja za opštinu Leposavić. I ljudi to vide, oni to priznaju. Kopaonik je dobio oktobarsku nagradu grada Leposavića iz oblasti kulture. Ja sam lično isto dobio posebno priznanje, oktobarsku nagradu i tako dalje, što je dokaz da ljudi znaju da cene i da poštuju. I srećan sam što sada imamo negdje oko 300 članova Kuda, koje razvrstavamo po raznim kategorijama, ali to je jedan čitav tim ljudi koji radi, znači odgovornih ljudi, ljudi koji su se školovali uz mene, ljudi koji su završili adekvatne fakultete iz ove oblasti, ljudi koji apsolutno kroz sadašnji nivo znanja i onoga što
mogu i očekujem još veće i još bolje rezultate za sutra. Ovih dana Leposavić je, pored ostalog, bio centar folklornog sveta. Ovde je održana svetska manifestacija. Bili ste domaćini mnogim folklornim društvima širom sveta, pa čak do Vijetnama, ako se ne varam. Da li su se slegli utisci? Jeste. Ovo je privilegija dobiti jedan ovakav festival. Mi imamo veliku gospodinu, to je, da kažem, i ona spada u kategoriju međunarodnog saborovanja. Međutim, ovo je nešto što je, i to naše međunarodno saborovanje na gospodini, su uglavnom zemlje iz okruženja. Ovo je bio svetski festival koji smo dobili, zahvaljujući svemu ovome što sam do sada pričao. I mogu da vam kažem da u konkurenciji između Italije, Kipra i Leposavića, Leposavić dobije domaćinstvo za svetski festival Zvezda. Bilo je 7 ansambala širom sveta, Vijetnam, Izrael, Španija, Kipar, Grčka, Rumunija, Bugarska i tako dalje. Zaista je bila privilegija dobiti jedan ovakav festival i velika odgovornost da, eto, ovaj festival je dokaz koliko smo mi široki i kao narod i kao, ajde kažem, društvo. Na našem festivalu je bilo 4 vere. Znači, bilo je muslimana, bilo je Jevreja, bilo je budista, bilo je hrišćana, bilo je pravoslavaca. Mi smo svi disali jednom dušom. Folklornom. Apsolutno. I kad nema te histerije balkanske, te nacionalističke histerije, mi smo normalna društva. I zaista je bilo lepo, uživali smo. Mi smo prošli celo Kosovo i Metohiju. Znači, prošli smo, započeli u Leposaviću. Započeli smo na takav način što smo napravili reviju narodne nošnje sa Kosova i Metohije. Reviju narodne nošnje koja je živi argument, kad je baš u pitanju priča o UNESCO i o baštini. To je živa priča i ne treba prisvajati tuđe, ali ne smemo se odreći svoga. Ako je nešto naše, onda je naše za sva vremena. Može da budu komentari ko je tu sad ili ko je tu bio ili šta već, ali to je naše. Govorim sad iz oblasti kulture i te naše etnološke građe koju smo mi njima te noći prikazali, naravno na jezicima, na njihovim jezicima, i ljudi su se uverili i nećete verovati da smo iste noći dobili 3 ponude da odmah idemo da to radimo kada su njihovi nacionalni državni programi da im prezentujemo na tim njihovim nacionalnim danima kada oni održavaju te dane kulture. Onda smo se svi skupili i imali po jedan zajednički nastup ovde u Leposaviću. Sutri dan smo otišli u Dečane, pa Pećku Patrijaršiju, pa smo posle Manastir Panjska, pa smo posle Kosovsku Mitrovicu. Jednostavno, ljudi su imali prilike da sagledaju što je i nama bio za cilj, da se vide činjenično stanje, da vide stanje na terenu, da ne bude slušao informacije preko State Department ili preko ove ambasade ili preko ove, najbolje kad sam vidi. Bilo je raznih pritisaka na njih da ne dođu. Do zadnjih dana je politika bila tako pokvarena da su plašili ljude da ne dođu. Pa smo onda se brinuli da li su validni da uđu na ovim našim prelazima. Sve je to jedna, ajde kažem, jedna, a da neću izgovarati teške reči, ali to je sve smešno ako se želi integracije sa svetom. To su sve smešne stvari koje opterećuju kulturu, koje prave smetnje za normalno funkcionisanje, normalnu funkciju ljudi i to je sve nešto što
koliko god neko postoji sa aspekta politike ili ne znam čega, postoji neku zabranu. Taj mora da bude svestan da je ogromna vojska ljudi, ogromna masa ljudi drugačije misli i da lično će imati problema. Ljudi su videli činjenično stanje. Onog dana kada smo se pozdravili, oni su opisivali naše stanje mnogo bolje nego mi što ga vidimo. I to je bilo nešto što je i nama bio cilj. Ne da pričamo mi njima, slobodno je dođi. Oni, ambasade pojedine su govorile kako nije slobodno da dođu na sever Kosova. Za Boga stoji tamo u njihovim ambasadama da je opasan sever Kosova. Mislim, stvarno ti ljudi kad pišu to, ja ne znam šta i to toliko plaši, te takve parole pišu. I oni ljudi kad se uvere, onda su se uvjerili gde su bili slobodni, a gde nisu bili slobodni. Tako da neću o tome više da se zadržavam, da pričam. Jednostavno, svi su odavde otišli srećni, zadovoljni. Mi kao organizatori smo prezadovoljni, jer smo uspjeli da 8 dana gostimo ljude, to nije bio mali broj ljudi, to je skoro 300 ljudi bilo, stranaca, da im ugodimo sve ono, pomenuo sam malo pre vere, i različita kultura ishrane, i različita kultura ponašanja, i različita kultura sve, ali zaista svima smo udovoljili onako kako to je njima trebalo i na kraju smo se tako lepo pozdravili i što je najvažnije, bord ovog festivala je imao je sednicu 10. ovde, bilo je preko 35 kulturnih poslanika iz zemalja Evrope i sveta. Imali smo veliki sastanak. Na tom sastanku smo analizirali, bila je priča, uopštena priča koliko kultura i folklor mogu da utiču na zbližavanje ljudi i zbližavanje država. To je bilo jedan veoma veliki i lep radni sastanak gde su ljudi srećni i zadovoljni. Naravno, bor traje 3 dana, a festival je traje 8 dana. Oni su za 3 dana bili odvojeni gosti, da kažem, od učesnika festivala. Tako da su i oni odneli izuzetno mišljenje i što je najvažnije kada bude kongres, svetski kongres, mi ćemo da damo izveštaje sa ovog festivala i svi oni pišu svoje izveštaje, onda se to sumira na nivou i to je vrlo jedna ozbiljna organizacija. To je organizacija koja okuplja oko 50 zemalja sveta. To je jedna organizacija koja ide sa pozicije poverenja, a to je poverenje kroz kvalitet. Znači, ja ako sam siguran da sledi dogodine festival u Francuskoj, siguran sam da ako predložim naše neko društvo, drugo neko društvo, da on će mi prihvatiti, ali ja sam odgovoran za nivo i kvalitet tog ansambla. Tu ne može ništa ispod nivoa da ide i to je to što su te norme mnogo oštre i rigorozne i treba ih ispuniti, ali mi smo srećni, zadovoljni smo što su ti kriterijumi tako oštri i mi se lepo ponašamo u njima. Šta možemo da očekujemo u okviru ovogodišnjeg Velikog gospojinskog sabora? Pa ove godine Velika gospojina će biti, naravno, tradicionalno će se održati. S obzirom da je bio svetski festival, imaćemo manje učesnika međunarodnih, ali pre svega okupit će sve naše ansamble sa prostora Kosova i Metohije. Po nekom ustaljenom pravilu doće nam ansambl iz Novog Sada, doće nam ansambl iz Beograda i naravno bit će to jedna lepa priča, baš prava priča, gospojinska priča. Vaši planovi, lični, ali i kulturno-umetničkog društva Kopaonik, zapravo da li se mogu odvojiti? Pa da vam kažem, ova velika moja priča ne može bez porodice. Ja sam otac 2 dece, sin ćerka koja je internacionalni sportista bila, koja je sada jedan vrsan advokat u
kancelariji Evropske unije u Beogradu. Sin koji se oženio i sa te strane sam vrlo zadovoljan, koji je asistent na fakultetu učiteljskom ovdje u Leposaviću. Supruga koja je i dalje radno aktivna, radi u opštini Leposavić, Ljiljana, Maja i Vuko. To je moja snaga, koja oni pružaju mi podršku i zaista sa ekipom mojom koju sam napravio u KUD-u, koju isto gledam kao porodicu. To je ekipa koja je stvarno odana ovome što radimo. To je i gospođa Dušica koja je zadužena za kad je u pitanju etnologija, garderoba, kostimi, radionica, Janko koji mi je desna ruka kad je u pitanju koreografija i sve drugo, Kićo koji je iz Magure došao ovde i uzeo harmoniku i to dete sam ovde zaposlio koji je izvanredan muzičar, možda trenutno jedan od najjačih muzičara u regionu. On u orkestru KUD-a Kopaonik sad ima 3 profesora i da ne nabrajam dalje, sve su akademci. Dalje Marina koja je zadužena i za administraciju i za rad sa decom, Mirko i tako dalje. Mi smo uspjeli da kupimo i autobus, ima i čovjeka koji brine o autobusu. Mi smo uspjeli da kupimo i uz pomoć opštine Leposavić da kupimo i razne mašine, među kojima je i mašina za kemijsko čišćenje, na kojima Ilana radi i naravno i Tijana sa omladincima. To je jedan tim koji svakog trenutka i u pitanju posao isto razmišlja. To zapravo znači da vi nastavljate uz podršku porodice sa KUD-om Kopaonik tamo gde ste stali zapravo i utabanim stazama. Tako je, idemo dalje, moramo dalje dok smo živi, moramo da stvaramo, da radimo i da upućujemo omladinu da jednog dana i kad mi ne budemo više radno sposobni, da ima to ko da nastavi dalje, da ima ko dalje da radi. Hvala vam puno na vremenu koji ste odvojili za nas po ovom tropskom danu. Hvala i vama. Hvala vam.